Gde ste bre drugari? Dugo me nije bilo, nisam ni vozio poprilično dugo. I danas konačno rešim malo da provozim. I naravno, šta se vozi na 35 plus stepeni, to je konkretno 38 otprilike. Naravno Sićevačka klisura, tu je uvek ladovina, tuneli, reka nišava pored. I tako danas idem malo da se provozam. Nisam vozio poprilično dugo, ne znam, možda godinu i nešto, možda i malo manje. I tako idemo malo da snimamo Sićevačku klisuru, da vidite kakva je ovde lepota. Inače, da se pohvalim, kupio sam GoPro 10 i sada će snimci biti daleko kvalitetniji. Evo me negde na sredini Sićevačke klisure, nema saobraćaja kao nekad. Evo na drugu stranu, tamo su tuneli, tako ja sam ovde stao kao mesto za zaustavljanje. I tako. Do sad sam prešao 24 km, slušalica. Planiram da možda izvozim i gore i Vidikovac, ali vidjet ću kakav sam sa kondicijom, pošto nisam poprilično dugo vozio, za sad mi ide fino. Ali vidjet ću šta i kako. Inače primetio sam tamo da je nivo Nišave, barem u ovom delu gde je stvarno duboka, po možda čak i 3 metra, znači gde u Sićevačkoj klisuri je poprilično svežije, onako možda za nekih 6-7 stepeni. Super je za vožnju, naročito ovako oko 7 sati uveče, baš je super, tako da idemo dalje. Vraća se polako i probat ću da izvozim to gore, ako me kondicija bude slušna. Nije da me ne mrzim, mrzim me, ali gledao sam da izguram to, da vidim kakva sam sa kondicijom i
Sa kondicijom mi nije strašno, ali mnogo je vrućina i dalje. Ovdje je u Sićevoj 30 stepeni, iako je 8 sati evo uče. I tako, vraćam se lagano, dosta je za danas. Mislim i tako, nekih 50 km će da bude. I tako, vidimo se.